Televizija Pink je tokom jučerašnjeg dana bila najgledanija komercijalna televizija u Srbiji, govore jedini zvanični rezultati merenja gledanosti agencije Nielsen. Televizija Pink je od svih komercijalnih emitera bila gledanija u totalu. Među gledaocima starosti od 18 do 49 godina i među urbanom populacijom, dok je i od javnog servisa Srbije bila gledanija među ženskom publikom. Među ženskom publikom starosti od 18 do 49 godina, među gledaocima sa teritorije Beograda, kao i među gledaocima iz prestonice starosti od 18 do 49 godina. Verna Pinkova publika bila je uz najgledaniji reality program Elita 8, pitanja gledalaca, 20% televizijskog auditorijuma, odnosno 29% ženskog auditorijuma. Milionski auditorijum pratio je Pinkov zabavni program Praktična žena, 15% ženskog auditorijuma. Premijera, 15% ženskog auditorijuma. Ekskluzivno, 17% ženskog auditorijuma. Početak nove sezone emisije Paparazzo Lov pratilo je 17% televizijskog auditorijuma, odnosno 23% ženskog auditorijuma. Televizija Pink bila je apsolutni lider i u informativnom programu. Nacionalni dnevnik je bio najgledanija informativna emisija svih komercijalnih emitera. Slede ga Jutarnji dnevnik, Nacionalni dnevnik u 10, Nacionalni dnevnik u 13, Popodnevni dnevnik. Televizija Pink bila je dominantna kada je reč o serijskom programu. Odlične rezultate gledanosti ostvarile su serije Oteta, Fatalna ljubav, Osveta i Tri sestre. Hvala na ukazanom poverenju. Ostanite uz program vaše televizije Pink.